Predstava Ostravo, dramatizovani roman Meše Selimovića, odigrana je u Kulturno-prosvetnom centru u Petrovcu. Dvoje mladih glumaca i jedna užasno stara predstava, životno stara, možemo li tako da kažemo? Pa hajte da kažemo, ali se ne slažem. Mislim da kroz ove, ne znam, 10 ovih poglavlja iz Mešinog romana Ostravo, svi proživljamo i mi sa 30 i malo kusur preko, preživljavamo isto neke momente iz ovih. Imamo dva sina, Ivana i Katarine, na primer. Tako da nas se tiče svih nas koji sede u publici i nas dvoje glumaca, mislim da je to to. Kako ste uspeli da uđete u likove? Imate li vi vašeg životnog iskustva na taj način? Pa ne znam šta vam kažem, bilo je možda malo komplikovano igrati toliko starije ljude od sebe, to je tačno. Međutim, ne znam, pa mislim, tu imate inspiraciju svakodnevno u okruženju i u porodice i odatle se crpi, ne znam. A što se tiče toga što Ivana malo pre rekla, zapravo kroz tih 10 poglavlja vi dobijete ceo jedan život, mislim, od početka pa do kraja. Nekako u nekim različitim razdobljima životnim. Sva što se tu odigra na sceni, pa samim tim tako se nekako gradilo kroz... Pričamo priču o Ivanu i Katarini koji, mislim, kad su se sreli, imali smo kako je Ivan zaprosio Katarinu, da slučajno, mislim, sve nas se tiče, samo ulazeći dublje i dublje, nismo želeli da igramo postarene likove, da sad mi nešto bojimo kose i da budemo matori neki ljudi, nego samo da pokušamo da to što ti dvoje ljudi govore i osjećaju nekako izvučemo iz sebe, iz Ivane i Bratislava. Mislim, Ivane. Da, Ivane, pa da, da, da. Iz mene kao Ivane i njega kao Bratislava i to je to. To mi već imamo u sebi, mi nismo vas ništa ovde lagali, nadam se. Ne, niste, ali ste zato u sekundi menjali likove i menjali situaciju i vreme. Pa dobro, to je tačno, ali dobro, znate, to je malo i do zanata i do škole. Dobro ste to odradili. Hvala vam, ali ovo jeste, onako, pečemo zanat ovde uz ovu predstavu, zaista. A odakle dolazite? Ja sam iz Bogatića, mene publika iz Petrovca upoznala kroz neke amaterske predstave još pre 10 godina, Tresorele, setit će se publika sigurno, Karoline Neuber i tako dalje, na Gulinim danima sam svaki put došla i odnela nagradu, tako da ovde sam domaća. Ja sam kod vas prvi put i na moje veliko zadovoljstvo i hvala vam na pozivu, ja sam iz Čačka inače, Ivanin kolega sa klase, eto prvi put za sad kod vas. A ko vam je vođa klase? Mi smo bili kod profesora Boška Dimitrijevića, koji nažalost više nije živ, asistenta Aleksandra Đinđića. Na Prištinskoj? Da, da, da. Da, na Univerzitetu umetnosti u Prištini, sada je sedište u Kosovskoj Mitrovici, mi smo tamo završili, posle smo bili na masteru oboje, ja sam bila u Beogradu na Fakultetu dramskih umetnosti kod Dragana Petrovića Peleta, a Bratislav neka kaže, on je master. U Novom Sadu, kod profesorke Jasne Đuričić i Radoslava Milenkovića, master studija, da. I obično od mladih ljudi se očekuje da igraju neke lakše predstave, onako iskreno. Pa nekako to je danas vreme, zahteva neku laganiju vrstu literature, ali to je zabluda i laž. I to nije tačno da narod to želi, da narod to traži. Ljudi vole ozbiljnu literaturu, ljudi vole klasiku i ovo vreme jeste za klasiku i da se vratimo dobrim romanima i pravoj literaturi. Ako se već manje čita nego ranije, jer imamo taj tehnološki napredak, svima su nam telefoni, pa svi nešto čitamo na telefonima, pa treba doći uveče pa i otvoriti knjigu. Ovako, evo, Mešin, ovaj roman Ostravo je malo onako nepravedno zapostavljen pored Tvrđave i Derviša. Mi smo ga nekako inscenirali i izdigli na neki, nadam se, nivo. Mislim, taj roman. To je moje skromno mišljenje. A ovo je kamerno izvođenje i vi skoro sat vremena držite, ali pažnje od početka do kraja publike. Pa hvala vam, ako je tako, zaista nam je zadovoljstvo što to čujemo. A to nam je bio cilj, da igramo tako intimno, da ova reč ne može onda nekom možda padne u ritmu i taj bi neku u 10. redu možda malo i od današnjeg dana, možda stresnog ili kako god, i od kunja ovako. Ih non stop držimo u pažnji i obraćamo se svima. Teške se reči izgovaraju i treba mozgu da procesuira te reči koje su izgovorene na sceni, mislim. Teško je dramatizovati Selimovića uopšte, pritom to nije pozorišna literatura, naravno, ali kada smo radili dramatizaciju, negde smo shvatili da nema toliko dijaloga i sve što je u dijalogu smo izvukli iz romana. I onda smo shvatili da zapravo mi moramo da ispričamo priču i da mi moramo da taj roman ljudima prepričamo.
zapravo sve je originalno Selimovićev tekst, ništa nije dirano taman posla, tako da, da ste imali priliku da čujete integralnu njegovu, tih 10 poglavlja koje smo izabrali, koje smo uspeli što bolje da, da pozorišno prilagodimo za, za scenu. Eto, to je. Kako vas publika doživljava na drugim scenama? Evo, ja ću sad opet reći jednu divnu stvar, da je nama ovo preko 20 puta smo izvodili za ove dve godine, trebalo i više, ali eto, neke okolnosti su nas omele. Nikad do sada nismo naišli na neku negativnu kritiku, znate ono kako vole dobro, ali ili ne. Publika voli, zaista voli ovu predstavu i ono što je najdivnije od svega je da imamo čak ono fan klub, malte ne, ne, sad je to šalu na stranu, ali imamo ljude koji su gledali 4 puta, 3 puta, 2 puta, 5 puta. Mislim, stvarno, ljudi se vraćaju na predstavu i vraćaju i vraćaju i to je predivno. Zato što ne možete sve, opet sam rekla malo pre, ne možete sve da procesuirate i svako poglavlje je sve teže i teže i teže i nekako ne ide kao olakšanju, nego ide sve kao teže, kao i život, mislim, e, upravo to. Lako je glum, mislim, lako. Lakše je glumcima kad imaju toliko velikog pisca da se sa njim bave. Mislim, teško je za rad i napraviti predstavu od toga, ali kad stoji toliko veliki tekst i toliko kvalitetna, toliko kvalitetan roman ispred vas, onda vam je lakše mnogo. Lako je. Nama je bilo lako da gledamo i da uživamo. Hvala vam na tome. Hvala vama. Hvala vam.